Poštovani gledoci i prijatelji sporta, dobar prijem iz studija Televizije Plus. Fudbaleri Napretka sprovode pripreme za početak prvenstva u Linglong Super Ligi. Fudbaleri Trajala 5. jula krenuće sa pripremama za Srpsku ligu. U toku je pripreme za veliku smotru mladih sportista Srbije učenika u petak i subotu na regionalnom takmičenju. Soko Banja će biti domaćin. Međutim, u maju mesecu Kruševac je po drugi put za redom bio domaćin smotre sportista učenika osnovnih škola Rasinskog okruga. I moj gost je profesor fizičke kulture i koordinator Rasinskog okruga, Miljko Đokić. Miljko, dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu, bolje vas našao, veliki pozdrav vama i vašim gledalcima. Pa evo, Kruševac je opravdao svoje poverenje, zahvaljujući odličnoj infrastrukturi, zaista sportska infrastruktura je jedna među najboljima u zemlji, sve je tu na dohvat ruke, organizovali ste tu smotru mladih sportista, učenika, kako je to proteklo? Tako je, Dunav osiguranje sportske igre mladih su 11. maja po drugi put bile u Kruševcu na tom kvalifikacionom turniru. Posle doba epidemije i korone, to je bio prvi, da kažem, značajniji i onako i sada spada u red najznačajnijih sportskih događaja u gradu Kruševcu. Sami ste rekli, infrastruktura je na jednom, može se slobodno reći, evropskom nivou i praktično ta deca iz Kruševca i okoline dobijaju priliku da, koristeći naravno, opet ponavljam, infrastrukturu, da se pokažu, da prikažu svoje znanje, talenat i sve ostalo. Baš tako. Tu su bili profesori fizičke kulture da pripomognu. Koliko si ti zadovoljan uopšte talentom naših dečaka i devojčica u Rasinskom okrugu? Tako je, pored mene kao, da kažem, koordinatora za Dunav osiguranje sportske igre mladih, takođe postoje pet kolega koji svako po svojim sportovima je koordinator. Pre svega izuzetno sam zadovoljan revnošću, profesionalizmom koji su ti ljudi dali i ja ovim putem im se zahvaljujem, a sve je to uslov da taj ceo sportski događaj protekne onako kako treba i da nam na kraju deca budu zadovoljna. Pregršt slika, pregršt videozapisa i u svakom od njih vidjet ćete te osmehe dece, to zaista nema cenu. Ali ti si odmah iz Beograda javio vest da će Kruševac drugi put za redom, to je zaista velika čast i obaveza bila i mi smo to na najbolji način uradili. Međutim, idemo dalje sada, vikend za nama, Soko Banja je domaćin regionalnog takmičenja. Tako je. Sada ove godine je nešto izmenjen koncept. Iz kvalifikacionog ne ide se odmah na državno, već na regionalno. I u subotu put Soko Banje putuje najbrojnija delegacija iz cele Srbije, to je delegacija iz Kruševca. Broja će tačno 110 deteta, pratioca, trenera i da provedemo jedan jako lep dan, prijatan dan, da se bore deca svako po svojim sportovima. Osnovna poruka Dunav osiguranja sportskih igara mladih je da se širi prijateljstvo među decom, tako da rezultat nije baš uvek u prvom planu, ali eto, moje neke razmišljenja su da bi mogli da ponovimo jedan uspeh koji je bio prošle godine kad smo put Sarajeva vodili 15 dece iz Kruševca, takođe smo bili jedno od najbrojnijih delegacija. Što je zaista veliki uspeh. Naš sam, Miljko, podatak da je ovo osma sezona sportskih igara mladih u Srbiji. Tako je, 25. godišnjica je u Hrvatskoj, u Bosni je 11. godina, u Srbiji 8. godina za redom su Dunav osiguranje sportskih igre mladih. Već znate svi da su promoteri Luka Modrić, Nemanja Matić i Adin Džeko. Jedna zanimljivost, recimo hrvatski reprezentativac Luka Modrić je inače dete sportskih igara mladih, on je tu, da kažem, na početku učestvovao u svojoj zemlji. Baš to sam teo i da te pitam, ove godine podržali su prave legende sporta i mladih. Jeste, izuzetno jak, da kažem, taj sportski deo, baš pored njih trojice. Tu je masa još nekih jako poznatih ljudi, Aleksandar Čeferin,
predsednik UEFA, praktično svi. Svi svetski. Od osnivanja do danas kažu da su preko 2 miliona dečaka i devojčica učestvovalo što iz Srbije, što iz Bosne, što iz Hrvatske i zaista to je veliki pokret. Pa ogroman je broj dece. Kako je, videli ste, bili ste svedoci u Kruševcu da je bilo prosto reka deca je bila tu, tako je i svuda po Srbiji, tako je i u Bosni, tako je i u Hrvatskoj, u mnogim gradovima i onda kad se sve te podaci zažuriraju, onda verovatno da je ta brojka tačna. Dobro, šta iskreno očekuješ od Soko Banje, kažeš 110 dečaka i devojčica otputovat će iz Kruševca za Soko Banju, iskreno i sam si rekao je važno je učestvovati, međutim dobro je i neki put i pobediti, tako? Očekujem da pre svega deca šire prijateljstvo, da šire drugarstvo, ne bih da namećemo neki imperativ pobede, ima tu jako dobre dece, ima izvanrednih košarkašica, ima košarkaša, ima fudbalera, odbojkaša, tako da vidjet ćemo, uvek neko novo dete iskoči, uvek ono nekako samo od sebe izađe kvalitet. Da, izađe kvalitet. Miko, posle regiona državno prvenstvo, tako? Državno. Osta toga mora da prođe jedna ekipa. Znate, jedna ekipa i mi iz organizacije, to je možda se čini onako da to ide sve svojim tokom, ali to je jedan veliki, veliki posao. Od 5. do 8. je na Zlatiboru državno prvenstvo. Naravno, ponovo podvlačim, sve je apsolutno besplatno za decu. Dakle, ono što je bilo prošle godine u Brzeću, sada je na Zlatiboru i iza toga očekujemo datum kada će pobednici iz Srbije da putuju put Splita, naravno opet sve besplatno na jedno mini letovanje od 7-8 dana. Prošle godine koji grad je bio domaćin? Sarajevo? Da, Sarajevo je bilo prošle godine domaćin, nešto je bila povoljnija epidemiološka situacija u Bosni, a i Sarajevo je slavilo, Bosna i Hercegovina je slavila desetogodišnjicu osnivanja sportskih igara mladih kod njih, bili su zaista sjajni domaćini, izvanredni, deca su... Miko, nije bilo incidenta? Ne, praktično... Bili smo smešteni u hotelima sa 5 zvezdica, hoteli Hills i Hollywood, deca su zaista puna utisaka. To je znači vrhunski? Da, jedan visok baš nivo. Ti si profesor fizičke kulture, imaš nekog iskustva što se tiče sporta, koliko si zadovoljan kruševačkim sportom uopšte? Pa znate kako, ja sam se više bazirao, valjda me je poziv odveo na tu decu i na, da kažem, u tom delu. Pratim naravno sve naše klubove, postoji infrastruktura, treba je iskoristiti. I što više mladih da se bave sportom. I što više mladih da se bave sportom, vidite i sami, danas je doba tableta, računara, telefona, youtubera, svaki izlazak dece na igralište, to je jedan veliki, veliki plus, da kažem, mnogo je lepše provoditi vreme u prirodi, na sportskim takmičenjima, nego recimo za računarom. I uopšte ta grupa sportista, bilo koja, govorimo o deci, ona na jedan sasvim drugačiji način razmišlja, ona razmišlja o sportskim, zdravo razmišlja, htio da kažem. Ti si zaista skroman čovjek, ali ja moram da te pitam, ćerka ti je odličan šahista, ajde da kažemo i tu vest našim gledalcima, o čemu se radi, Miljko? Pa dobro, mlađa je bila prošle godine balkanska prvakinja u šahu. Pa to preko matke, znači. Do 11 godina, sa 9, zove se Maša Đokić, tako da treba da se radi, to je sport koji iziskuje mnogo, mnogo rada, mnogo odricanja, tako da... Ko radi sa njom? Sa njom radi fidemajstor Ivan Živković, isto naš kruševljanin, i povremeno velemajstor Milan Zajić. Da li si iskreno očekivao biti najbolji na Balkanu? Pa nismo očekivali tad u tom trenutku, mislim, mi smo tad u Sarajevu uzeli
i Smiljković u stonom tenisu i ona u šahu, što su, da kažem, i nacionalne televizije propratile. Takođe su ove košarkašice Bagdale uzele treće mesto, odbojkaši na pesku su bili drugi. Prava žetva medalja je bila, da kažem, prošle godine u Sarajevu. Vidjet ćemo ove godine. Najveći benefit svega toga je da ta deca koja su prošle godine putovala sa nama i u Brzeće i u Sarajevo, one su prva zvala, interesovala se kada će ponovo, kada počinju sportske igre i tako da, to samo po sebi govori da su stvarno deca i roditelji bili prezadovoljni tim događajem. Miljko, puno sreće, zaista u Soko Banji da naši Kruševljani osvoje što više prvih mesta. Hvala, opet da podvučem, najbrojnija kruševačka delegacija, kruševačka deca na Dunavu osiguranju sportskim igrama mladih. Hvala i pošteno. Hvala vama. Poštovani gledalci, moj gost je bio profesor fizičke kulture Miljko Đokić, koordinator sportskih igara Rasinskog okruga. Samo jedna vest, besplatna škola košarke na otvorenim bazenima sportskog centra kreće od 2. jula, organizuje omladinski košarkaški klub Kruševac, ponedeljak, sreda, petak od 8:30 do 9:30. A u Velikom Šiljegucu održan je dan viteštva, sportskog viteštva, prilog Vesne Vujčić. Seoske igre koje su ušle u zvaničan kalendar obeležavanja vidovdanskih svečanosti za 2021. godinu otvorio je pomoćnik gradonačelnice za poljoprivredu Marko Knežević. Mi kao gradska uprava želimo da podržimo ove seoske olimpijske igre. Mislimo da je tradicija jako važna za očuvanje naših ljudi na selu i mi kao gradska uprava radimo na tome da se mladi ljudi vrate na selo, a oni koji su već tu da ostanu, jer mislim da je budućnost poljoprivrede baš u mladima i da ta tradicija koja je kod nas možda malo i zaboravljena treba da se vrati. Sportsko-rekreativno takmičenje organizovao je Sportski savez grada Kruševca u saradnji sa Sportskim savezom Srbije i mesnom zajednicom Veliki Šiljegovac, a nadmetale su se ekipe iz ovog naseljenog mesta, Ribara i Kaonika. Danas je da se održe višeboj, nadvlačenje kanapa, rvanje, nadvlačenje štapa, odbojka, fudbal, šah. I trebali smo još neke sportove, ali s obzirom da smo zbog vremena u okvirini, ne možemo da, jedno, tri, četiri discipline, ali pobednik, najbitnije je da je pobednik ovog današnjeg takmičenja ide na region Srbije. Pobednik opštinskog takmičenja će učestvovati na regionalnom takmičenju gde će predstavljati opštinu i svoje selo, a pobednik republičkog će dobiti kompletno uređen sportski teren u svojoj mesnoj zajednici. Ovo je dešavanje jedno stvarno lepo i tradicionalno da bude, okupljaju se mladi, stvarno je lepo. Imamo tri mesne zajednice? Da, imamo mesna zajednica Šiljegovac, mesna zajednica Kaonik i mesna zajednica Ribar. S obzirom da se ovo sportsko-rekreativno takmičenje održava u okviru vidovdanskih svečanosti, to mu daje i specifičan karakter. Inače, seoske igre su manifestacija koja spaja ljude, neguje tradiciju i promoviše sport. Poštovani gledalci, za kraj emisije reportaže iz Austrije, u pitanju je ribolov, to je bilo sve za večeras, prijatno. Jezero Vunčuh ima kapitalne primjerke bele jesetre, najveće slatkovodne ribe na svetu. Poslednja koja je ubačena na jezero površine 3,5 hektara, plaćena je 40.000 evra. Bela jesetra je jedan od najvrednijih ribolovačkih trofeja današnjice i zamaranje prosečnog primjerka, koji je težak oko 100 kg, je prava atrakcija.
Trenutno u ovom jezeru se nalaze tri ove težine, ali ih niko do sada nije upecao kao i dve beluge. Najveća ikada uhvaćena bela jesetra bila je dugačka 6,1 metar i teška 831 kilogram. Uhvatili su je Alasi u Kanadi 1897. godine. Naši ribolovci čekali su svoju priliku. Tu se priključio i Damir Brdar, veliki prijatelj naših zemljaka, Jak Trzaj i sibirski šter na udici. Nimalo lako, svi su tu da pomognu. Teško je podići ogromnu ribu. Joj, Damire, muči se sa 10 kila. Imamo sve vide. Lijepo još uvodi. Ja ću. E, gostem, od dvojice imate više šanse da izvučete. Rade, trebaju ti načale. Pa uđi u vodu. Joj, Sale, mora svatke pokaze da nam je. Fishing for fun. E, fishing for fun, to nešto gros. What's the trash? Profesionala. Sada bi ne ide šuno, nek znaš. Zaškrke, sada i bolje. Nemoj da ga laviš! Iće sam za ovaj smis, znaš. Još ćeš jenje plati. To ste oca galamio. Što ono nešto priča o skijanju? Ja, jesam, ali gleda mora naći da donese ga. Dobra crna. Samo malo, gdje malo sa ove, samo pripas, deklo. Bela jesetra ima jako i izduženo telo, glavu i ogromna usta. Na leđnom peraju sa obe strane ima 11 do 14 ploča koje joj služe za odbranu. Sa strane također u zavisnosti od veličine ima 38 do 48 ovakvih ploča. Leđa su joj sive ili sivo-braun boje. Ogromna usta bez zuba i četiri čekinje u obliku brade joj pomažu prilikom traženja hrane. Polnu zrelost postiže od 5. do 11. godine života u zavisnosti od uslova života i temperature vode. Može da živi preko 100 godina. 1992. godine je zabranjeno komercijalno izlovljavanje bele jesetre. Za ribolovce je prava poslastica. Jaka je, odlično se bori, a svaka upecana mora da se vrati u vodu i za pecanje se koristi samo udice bez povratne kontre. Ademe, sam pridržaj da ruk pomakne. Znam da te ne... Ote vam koji imaju majice! Eto. Zoka, od vam! Gde će? Na sliku, svi koji imaju majice. Njega da slikaš! Pa nema govora. Nisi ni lup, pa on bi cijel dan bio po građanima gde je došao.
Ajde, važem, daj mi, ne, ona vodi. Čekaj, čekaj, neće ništa joj biti. Sad, Ademe, pusti još jednu samu. Ajde, sad ti. Preuzmi to, neko zove. A ko zove? Pritisni na crvenu. Na crvenu smo pritisni. Zamiri, sad ti nešto reći. Idemo, idemo. Ajde, nešto ješ napraviti. Tu je uzde, jes neko to. E, i tu je, još, diži. Ne mogu. Diži! Te, izvuc rep da ne patimo ribu. Meri. Na merenju 44 kg i 200 grama. Dajte vi, žena! Ajde, piše mi, radi, možemo ti stiti. Ja nisam mogu. 44 200. Ajde, pa jedan neko kaču. Damir, ti sa mnom ništa. Možeš pisati. Zar je pivo od flora? Digni za usta gore, zanuci, digni. E tu, drži zarezni, ovo uzme vazdu. Jer nismo imali vodi. Nismo imali vodi. Ne smijem to raditi. Ta riba se ugine, to je našta. Zarepi, Damir je sad i okrenio sebe, zarepi. Samo gor dol zarep uzmi, poziš gor dole. Radio si lijepo dole. Da. Idi još nazad, Damir, digni glavu da se vidiš. Ništa. Zarepi, slobodno ufati, Damir. Opet dvima rukama, zarepi. Evo, ti vidim. Ja. Noći kod torpedo, samo... Sad opet digni, slikaj se zadnji put i eno, već se zrak ispustio. Neko ona ide. Gotovo, zrak je ono već uzeti. Kak je to prekrasno biće. Ajde. Digni ako je tu. Digni. Ovako se kriće, evo. Slobodno, digni opet, ode, ima ode. Zrak previše. Ode. Kako ode. Ko te pet vodi? Ko je stuka? E, bravo, bravo. Sad ti mogu reći Petri. Petri, danke. Jasne. Evo ti sad kapa. Kaže, nikad se nikom kapa ne skida s glavavika. Ko ti skine kapu, najveći neprijatelj. Ali da se vidi tvoja faca. Da se zna ko je Damir. Odmah posle Damira i rade u akciji, ali štap prepušta Saši. Na njegovom štapu se desi udarac. Slika za uspomenu i obavezno puštanje u vodu. To boji. Ajde da isti neka driva. Hoćeš preuzeti ili ćeš? Nekada radim. A? Ajde krade, brate. Nemoj, jeboj, rad ti sad, nemoj, nemoj, neki imaš se na video. Šta... Nemoj, neki on ima na video. Ajde me. Ovako je. Velik, već je broj. Imam ih sad sve. Imaš sve. Znaš, ja je volio da budu svi. Saša je umet, imam to na tome. Ja. Samo na terenu. Vadi. Nemoj da čekaš. Roka. Ajde. Evo ga on tu. A ja ću učekati zore. Bravo, cijelo dana tu kod Damira. Damir, oče da mi uvodi. Evo je zmija.
Gledaj, smije. Uopšte ja ne znam da je. Ja bi išao polako dole. Moji naše komšije, da i oni jednu ribu lovi. Neko mora u vodu ići, mene ne interese ko će. Sali, u tebe automatik ili selke tri? Sali da samo podigni štapalo. Idi, idi još, podigni gore. Ne vidim ga. Sve kako čovjek drsti je, gleda srce stara, bum pa udara. Nemojte udari, morate da morate da kroz oči inekciju tam da te vodim. Idi, idi, digni štap, idi još nazad. Ajde, stavljaj, sada. Idi, vidi gore štap, idi nazad. Nespano, mrzda. Muče, muče. I stiga. Muče, da. Kada imam sedmo na vagu, evo, ok, ima sto, gdje ste ti? Utvara se u šnur. Lako, pravo. Polata sad, sale. Oje, pusti, la, evo. Pusti, profa, evo. Profa, dođi ti ti. Aj sad ti zarep, aj ti dođi zarep. Aj zarep. Kom si ovaj? Aj zarep, evo Marta, odmah. Samo zarep i zaperaju jednu. Držim ja, držim ja ovaj. Zarep i zaperaju. Evo, rukom. Pati da mi zlome se taj kreš. Neće da si zlomio. Mogu da je guram. Ne, da me reši vin kešera, da mi di. Pusti se. Stane, može. Skidaj, skidaj staručki odmah. Sam se zlomimo i taj i onda ovu... Skidaj sa štapa samo. Kako se skidao? Evo, drži. Izvuci, samo izvuci. Nema deo sad. Ima, izvuci samo. Kako vučiš? Vučeš? Čekaj. Ajde, nema vidjeti. Nema vidjeti. Evo ima ovak. Evo je pađe. Tri čovjeka nad jednog tjedana se ljudi bore. E, bratim ja, ti to radiš, ne, ja ništa ne pisa. Sve mi. E, sad samo namotaj. Otpusti, može to. Otpusti, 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 otpusti na matu. Evo, gledaj, sad doma na matu. Daj me ovu sad velik. Ovo je zajednička riba. Gdje su tvoje ronio se, gdje je reci mi? Ovo je zajednička riba. Gdje polati još tam da ga slikamo i snimimo pa ćemo onda. Ljudi, kanta nam sve. Ajde, ajde, nije on težak. Ajde, pa mogu, da moje digni. Mogu, mogu. Ajde, čekaj. Sad! Ide na to. Težo do me. Gledaj, gledaj jedno. Gledaj u mene, bave ovako. Od prsa, e tak, tak, tak. Malo izbran. Od prsa. Da. Bavlje da se ište. Ili sam u teku. Ah! E, ajmo ište. Oh! Saški, Saški, repon. Neki njih 200 kila. Može. Šteta što nisi imao. Šteta da bude pite lehen. Damire. Damir je uvijek za akciju, ne bojte se. Damir je uvijek u godinu. Dan i noć. Znam ja, zato i kažem. Sad se samo što ti nisam snimio da se mogu da smijet kasnije. Kad drži vola da se sliče. Živa, živa je. Damir je digni... Dobro, nije bila dugo na to. Nije moja. Nije. Sad ću je sakrit. Ćete pošaljati. Pa snimajte i slikajte. Digni je sad tako malo, e tako. Thank you.
Iskusni ribolovac Adem Bašić čekao i sačekao svoju priliku. Nemci na drugoj strani u čudu. Oni ništa, ovi sve. Saša kao i obično piskač u pomoć. A i mene je malo sreća poslužila. Trening odličan, nisam ljubomoran na ostale. U večernjim satima Adem u akciji. Bez cigarete ne može. Som se brzo našao na obali. Ušto, štapove! Ovo je, ovo nam gravi jabati cigare. Evo, ovo je moja duha. Volim kad se pusti, ovo je marino. Oj, dođe, uhvati ribu i ode. Polako, polako, dakle. Pusti, pusti, nemoj na silu, zamire. Pusti, molim. Pusti, ona radi svoj posao, rekli. O, bašiće. Ne, da, da, rano, hajmo vano. E? Ja ne, da, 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 da. Bravo, bravo! Legenda, Mike. Jeste rekla da se samo upad? Bravo. Kamera, šta sam rekao? Yes. Obliču se ovo ljudi soma. Obećanje luda radovanja, ali mi ispuno... Nek ste akcije. Dobro. Ej, imamo ribu pored.
Snimatelj Ivan Jočić ne može da stigne, ludilo na jezeru. Saša je upecao nešto veliko, međutim, i drugi su u istom trenutku podigli štapove. Čije je jesetra? To sam ja, Adem! Posle izvesnog vremena jesetra je slobodna. To je najvažnije. Neću ja to da budu. Ajmo ribu vrat, pa se vidio dobro. Voda obavezno, težina 37 kg. Pušta se, međutim mali problemi brzo su prevazeđeni. Pušta. Evo ga, ide.